Poštovani građani, danas je počela masovna imunizacija, odnosno vakcinisanje bez prethodnog zakazivanja putem portala e-uprave. Potrebno je samo da se pojavite u našem domu zdravlja i možete se vakcinisati. Vakcinacija je izuzetno bitna jer na taj način možemo da se izborimo protiv ove pandemije koja je odnela mnogo života, koja je pred veliki izazov stavila i naše društvo, i našu ekonomiju, i našu svakodnevnicu. Ja sam se vakcinisao, a pozivam vas da se vakcinišete i vi, jer na taj način štitimo sebe, a štiteći sebe štitimo i druge.